Interesovanje, kao što vidite, je veliko kao i prošle godine i ove godine su interesenti ovde. Trenutno se vrši podela placeva. Cena zavisi od delatnosti kojom se bave, znači naplata ide po kvadratu. Naprimer, za prodaju robe, tekstilne, proizvode, zanatstva, ide po kvadratu, ja mislim da je oko 850 dinara po kvadratu. Za velike radnje je cena malo drugačija, za kafane takođe cena drugačija. Za neke individualne radnje ide fiksna cena po radnje, ako vas zanima ja mogu da vam isčitam, ali to više interesuje ove ljude koji zakupljaju place. Kao što vidite iza nas, evo procenite sami, interesovanje je veliko, ali nadamo se da će vašar biti otprilike iste veličine i intenziteta kao i prošlih godina. Znači, interesovanje je veliko, u najavi su i ove velike radnje, znači Twister, Autodrom i tako dalje. Znači, bit će vašar kao što je bio i prošlih godina. Javno preduzeće Komunalac se potrudilo da sredi ovaj prostor koliko je to bilo moguće. I prošle godine, znači, vršeno je sređivanje, ove godine dodatno sređivanje. Kao što vidite, izvršeno je tamponiranje onog dela gde se nalaze ugostiteljske radnje, tako da tu neće biti blata i da bude neka kišica. Struja je razvedena, razvodne kutije su postavljene. Trebalo bi da po nekim našim stručnim procenama instalacija izdrži sve radnje i da bude svetla struje. Nadamo se lepom vremenu. Posećenost, nadamo se da će biti kao i prošlih godina.